Kroz besplatnu školicu klizanja koju organizuje sportski centar Čair, ove godine je prošlo oko 400 mališana uzrasta od 6 do 10 godina. Svake godine ih je sve više, ističu treneri, a mi smo tu da im svaki zimski raspust učinimo produktivnijim i zabavnijim. Te Niško klizalište je mesto gde se uvek rado vraćaju. Ovo je već treća godina kako realizujemo besplatnu školicu klizanja i raduje me to što je svake naredne godine bila sve uspešnija, ističe direktorka sportskog centra Čair Branka Ranđelović. To je za preškolsko, znači 6 godina, do, deca do 10. godine, znači do 4. razreda, znači to je grupa koja se obučava, da kažem, posljednje 3 godine u sportskom centru Čair. Nadam se da ćemo sledeće godine taj broj povećati, to je pomeriti tu uzrasnu granicu. Mališani su hrabri i brzo uče. Nisu plašljivi, neke delove smo teže, neke lakše, ali smo sve na kraju savladali. Bilo je stvarno zadovoljstvo raditi sa njima, bio je veliki odaziv, bilo je preko 400 mališana, lepo smo se družili, deca su bila stvarno dobra, poslušna, sve što smo zamislili, sve smo odradili. Radili smo razne elemente skretanja, najteže im je palo to kočenje, to jeste najteži deo, ali na kraju je sve prošlo kako treba. Klizaljke su besplatne, te mališanima osim kapa i rukavica za trening na ledu ništa više nije bilo potrebno. Ne boje se padova, dok im je slobodno klizanje, kažu, bio omiljeni deo treninga. Sofija, šta je tebi ovde bilo najzanimljivije? Pa kad smo naučili da kočimo. Jesi padala puno? Pa ne puno. Pa najljepše mi je bilo kada smo slobodno klizali u krug, a najteže pa mogu reći kada sam kočila, pošto mi to nije baš išlo. Jesi savladala na kraju? Pa da, da. Meni je bilo najzanimljivije da prelazim ove čunjeve, a bilo mi je teško da kočim, pa sam sad naučila. Ti imaš punu opremu. Je li ti bilo teško kada padneš, je li ti bilo strah? Pa, bilo mi teško. A sad, je li imaš strah još uvek? Ne. Petre, šta je tebi ovde bilo najzanimljivije? Da prelazim ove poligone. Jesi naučio da klizaš? Da. Pa, bilo mi je najteže da kočim, a najbolje bi, a meni se najviše sviđalo kada smo izbjegavali poligončiće. Pa, najljepše mi je bilo ono kad se puštamo preko cele sale jer tu idemo brzo i onda mogu da idem brzo i onda mi se tako sviđa kad idemo. Najteže mi je bilo kad ustajemo jer je led klizav pa kad klizitke su kliznu pa padnemo. A šta ti je bilo najteže? Pa ne znam. Jesi padao? Jesam mnogo, znači puta. Pa niko se nije rodio naučen. Školica klizanja je gotova, ali će klizalište ove sezone biti dostupno svima, ako to vremenski uslovi dozvole, do kraja marta. Za HEPI televiziju iz Niša, Marija Janković.